Dobro, šta si dobio još? Šta si dobio? Pokušao sam isto, pokušao sam dobio, ne! Šta? Ošto mi još sam da... Šta si dobio? Vetu paš! Mitri moji, dosta vas je čulo za Booster Raid, tako da mislim nemam puno šta pričat, a ako nemate Booster Raid, a imate slabo računalo, mislim da je to prava prilika da sada uzmete Booster Raid. Zašto? Zato što za godinu dana platite samo pretplatu 49,89 centi i to je full brutalno jeftino. Kako to funkcionira? Full je jednostavno, oni imaju brutalna računala, tako da najjača računala na svijetu, tako da mogu brda ljudi igrat, ali uglavnom o čemu se radi. Nalazimo se na Booster Raidu gdje se možete registrirati. Logirate se unutra i kad se logirate, jednostavno je. Znači, imaju brutalne igrice. Ovo su moje igrice koje sam ja stavio ponudu gdje mogu igrati. Znači, mogu zaigrati bilo koju od ovih igara. Imam ovdje, ne znam, Fortnite, World of Tanks, League of Legends, PUBG, CSGO, GTA 5. Znači, možete igrati bilo šta. Ima i besplatnih igrica, znači ima tonu besplatnih igrica koje možete igrati. Gledajte, Fortnite lagano možete igrati. Znači, igrate sve igrice preko browsera, znači full brutalno. Sve što je potrebno je da imate staro računalo i naravno brz internet kako biste ovo mogli igrati. Uglavnom, ovo je brutalno. I dosta vas mi se bilo javljalo i zahvaljivalo za ovaj Booster Raid. To sam im pokazao zato što, eto, ne moraju kupiti sad skupo računalo. Doslovno možete imati običan ili neko računalo na koje možete ovo igrati. Također, ovo šnitri moji možete igrati na svom mobitelu. Sve što je potrebno jeste da samo odete na Google i upišete boosterraid.com. Izbaci vam to stranicu, stisnete na stranicu, ulogirate se i imate igrice preko mobitela. Ali morate imati joystick za mobitel, Bluetooth joystick sa kojim možete upravljati igrice, jer drugčije ne možete, a uglavnom to je brutalno. Znači, možete GTA 5 igrati na mobitelu, zamisli, na mobitelu, vrlo različite cijene za plaćanje. Ako odaberete ovu tu prvu koja je ultimate najbolja, mislim, ja vam preporučam tu, plaćat ćete 4 eura mjesečno, 4 eura i 16 centi, ili ti ga sve zajedno cijelu godinu, to vam ispada 49,89 centi. To je jako, jako malo, šnitri moji. Dolje u opisu vam se nalazi link za Booster Raid, tak da kliknite prvi link i igrajte igrice na najjačim postavkama, ali na slabom računalu ili mobitelu. Mitri moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Ovog puta igram u Fortnite, tak da brzo izgrmite sa lajkom jer imam izazov za vas, a to je da u roku 3 sekunde zašnitate like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1. Ko je uspio, nek da piše hashtag jesam i Jakov će mu ostaviti srce na komentaru. Mi šnitri moji, nećemo puno duljiti. Nemojte zaboraviti koristiti moj support creator kod u item shopu kad kupujete nešto u Fortniteu, jer puno bi mi značilo i hvala vam puno svima na ogromnoj podršci. Znači, uglavnom, šnitri moji, danas šta ćemo raditi jeste da ćemo mlađeg brata probati iznenaditi da mu kupimo Battle Pass, no to ne zna. Uglavnom, reći ću mu da ćemo igrati game, točnije da će dobiti Battle Pass ako pobjedimo game, ali on ne zna da će on dobiti svejedno ako i ne pobjedimo. No, mi nećemo, šnitri moji, puno duljiti, idemo u sami video. Jako, i nismo igrali 100 godina Fortnite, šalim se, nismo igrali par dana, ali uglavnom, jesi ti spreman da mi pokažeš novu sezonu u Fortniteu? Da. Kao što sam ti bio, Jakove, rekao da ako pobjedimo game Jakove, ja ću tebi kupit Battle Pass, jel može? Da. Ajde. Ajde, znači stisni ready i ima da mi pokažeš tu novu sezonu i da vidimo šta nam je to došlo. Šnitri moji, u item shopu koristite support creator kod Jakove koji? Mako Kecera, kod? Tako je, to je moj kod. Tak da... A ja sam to onako upisao na kod koji si dent kupim, ne znam, zato nisam imao dosta pada, ali nema veze. I, da. Kako moje ime? Zea. Zea? To je Zea? Aaaa, pa ček da pozdravimo Zeu, vidi kak je sretna. Aj skoči. Jakove, šta je ovo, sve su promijenili u Fortniteu. Au, meni nije ništa istraženo. Šnite moj, ja nisam ništa igrao Fortnite od kad je izašla nova sezona. Tamo sam kupio Battle Pass, eto, tek toliko da imam zbog svake sezone kupujem. Tako da, da, zad sam kupio. Ali, jao, ja sam zaboravio staviti miš drugi, Jakove. Kud idemo? Markiraj, kud? Ovdje. Kamo, markiraj samo, aha, tu. Pa šta u sredinu, Jakove, si normalan, tu ima uvijek najviše. Šta ima tu? A tu su sve promijenili, tu su sve promijenili. Sve su promijenili tu, au, ne laži, vidi ga stvarno. Vidi, helikopter nas gore čeka. A, joj, vidi. Već neko puca. Zašto pucaju?
Zašto pucaju ljudi? Jako je previše ih ima. Ja sam vjerovatno umro. Ja sam isto umro. Dobro. Da, neko vozi helikopter, neko ga želi. Tu neko se zaletio u mene. Ko? Čekaj. Ubio sam lika. Bala. Gle, neka vrata su mi se otvorila jakove. Dobro. Čekaj. Oni sve po meni u mapu. Trebam pomoć, neko je iznad mene jakove. Ko? Šu. Ne znam šta radi lik. Pucate. Dobro. Puca me ovaj. Dobro, ubio sam jednog, ne znam ko je to bio. Aj, ja sam Noka, nik me ubio. Aj, suce, evo njega, sad ću ja njega. Daj, dođi, evo di. Dobro, evo idem. Dobro, idem, šuti. Neko me puca. Tu je. Ja moj loše im. Dobro. Koliko HP imaš? Šuti, nemam puno. Noko sam ga. Ne! Sletit. Ovdje na ovu zgradu. Ja idem ovdje. Ja sam našao gupim pump. Dobro. Ako sad umrem tu, ako spadnem dole. Dobro, nemoj tamo umre, zašto tamo ošao, zašto mi stao se kameni? Dobro, nisam umrem. Da, lik je ko mene. Dobro. Šuti. Ne bih tu. Čujem ga. Ja mislim da si ti to. Čujem ga i ja, šuti. Da, ko mene. Dobro. Ti kod mene. Da, ja mislim još se gore. Imam našu sam taktikal. Ubijet njim ja. Ne! Ne! Ubio sam jednog! Di si! Čekaj. Šta je ovo za pušku? 200 sam uspičio u glavu. Dobro, čekaj. Biješ. Nemam mene. Jakove, šta radiš? Pucam. Ne, jedan ko mene. Ja sam mrtav. Pucam po ovom. Nisam. Ja pucam nekim drugim lik. Dobro. Tu je. Dobro, polako. Dobio jedan. Samo se zagradi, nemoj se micat puno. Brzo, uđi. Bravo. Imam pump metke. Pump metke, evo imam nešto. Izvoli. Imam samo 4. Dobro, nemam ni ja puno. Dobro. Šu, tu ćemo se kempat. A nemam puno, imaš materijale jakove možda? Imam. Daj baci brzo materijale. To još kaj imaš. Sve baci. A jes mi puno dao. Ne. Brzo biješ. Jes ti konj majke mi. Ja sam hivo. Ubili su se, dobro. Otvori ovo. O što mi lač? Vidio ga. Ne! Marko, tu je! Ne mogu! Ne mogu, jako me! Veze, GG, dobre, idemo dalje. Ne, drugi me ubio. Tu. Ala, šta je to, jako me, tu? To, ne znam šta je ovo, ali moja stisamna. Pa šta je to? Neka svjetla tu, vire, šta je ovo? Ti meneš... Eto, tu ti moraš dancat. Dobro.
Ali imamo ljude opet, a šta je ovo? Pa ne možemo normalno bez ljudi, vtf je ovo. Već je čovjek gore. Ja sam na kolu gore. Dobro, lik! Moj pa... Oh. Ti ubio ovo, da. Ja ću ga pikeksam. Noko sam ga. Gdje mu je friend? Tu koci. Vidim ga. Jako hoćeš ga pikeksat? Čekaj, pikeksamo. Bro! Bro. A daj okay. Mi pistol, nemam evo ništa. Evo ti, bacio sam ga. Da, nemoj vikat sam na mene. Ajde, to su bila ta dvojica. I šta radimo tu kad densamo? Dobimo išta. Dobimo kiflu. Dobimo kiflu, jako je moj. Evo kutija, nice. Ok. Nice. Jako je gore, odi se healaj. Dobro. Aj uzmi ti nešto čoveče, jesi uzao ono gore, jesi, bravo. Ok, imamo tu dolje svašta nešto. Ima još jedan pump. To je teba za meni. Da, uzmi si, ja sam ti ostavio common. Ne boš sviko na mene, ali tak? Ne. Dobro. Imamo tamo kutiju neku lijepu. Šta je lijepa kutijica, vidi ovo. Malo su promijenili ovo kad se trga, a? Yes. Šta to bacaš? Kon jedan. A se uplašio. Dobro. Okej. Hoćemo negdje ići, Jakove? Ha? Aj dođi, Jakove. Jakove. E, dođem. Pa daj pričaj onda. Da. Hoće se tuć sa mnom? Hoće se tuć? Ne. A i bolje ti je. Izgubio bi svakako, jel' tak? Ja mislim da su tam ljudi. Ma gdje su? Dođi, imaš ovdje oružje. Di. Tu kod mene. Evo neko, nema pojma. Evo, markirao sam se. Imam. Imaš to, dobro. Hoćemo tu ići u ovaj grad. Ima tu nekog sigurno. A? Idem pa ovdje. Ma kam ideš, dođi ovdje čovječe, nemoj mene ostavljati sa... Evo, odo ja sam onda. Ne. Da, izgleda da odo ja sam. Odo ja sam. Ja mislim... Pa tu sam. Dobro. A gdje više Midas da ga ubije? Ko? A ja ću da ubijem Midas ako želim Tamgar. Jako mi našao sam neki... kakav je ovo čest. To? Kaj si našao? Našao, dođi, imaš kod mene bolji pump. Dođi. Našao šildove. To ti je praktikal. Ne, naš sam neki ljubičasti ovaj pump. Daj mi meni, teba. Dođi se. Ma dođi, samo ima još jedan zeleni. Za tebe. Koji si našao? Zeleni za... A ljubičasti, evo, ali nemoj ga uzet. Jesi vidio? Pa imamo isti ovaj pump. Imamo, dobre, ali moje ljubičasti. Moje je sivi. A mogu si uzeti tamo zeleni? Joj, ja bi zvikao na tebe sad. Jako moramo naći ljude. Ovdje su se fajtali. Ali su ošli neđe. Dobro. Di su? Imamo ovdje chest. Vidim jedan! Vidim da! Di tamo! Zgadi nekam. Čekaj da uzmem ovaj. Ja idem kod njega. Dobro, idem ja, aj ti pomoć. Neću ni uzimat ovaj chest, aj di točno. A vidim ga sledi. Ja. Ne, tu su, pucat će po tebi, skini. Gore su. Tu gore iznad. Tamo kod kućice, jako, lijevo kućica. Nam da je tu. Tu je bio. Pazi. Nije tu bio. Dobro, čekaj, imam ovdje helikopter, tako da možemo pobjeći.
Neko puca, tamo je preko ošao. Jesi čuo? Da vidim ga, vidim ga. Pa gdje vići? Pucam ga. Di? Tam. Pa kod tebe je. Da, tu je. I drugi je tu. Jo, Jakove, zašto? Pa rekao da treba si reći iza nas. Iza nas ti bil. Sve mi to. Ima ti glas. Glasu. Ako uspiješ ga ubit. Ma, nema šanse, šta je ovo? Nema smisla uzimat ovu pušku, realno. Ova puška je baš loša. Ma, ovdje je molas, a ne, nekam drugi. Ovdje je morski pas, još jedan i ljudi. A ovo vidi čovjeka! Pogodio sam ju. Dobro, pušam. Ja nisam u zoni. Ja te pucu već. Da. Kako? Ne, bacio su mi bombe. Snajpao mu neko. Da. Pa, ubit su me. Ne! Maxkin pas! Lik, ne! Ne, pa ko te? Lik me ubio. Dobro, idem. Tu ti je! Idem pod njega. Ubi ga! Dobro, idem. Zoniš. Da, ja sam u zoni isto. Nokan. Ja ću ti godim da ti nokan. Dobro. E, nikom ne smije vratat. Ubi ga nego friend. Dođi, odi dole da ga ubiješ. Zato ti. Mrtav. Bala. Katicu. Bežo moj katicu. Što je to za oružje? Katicu zemi. Dobro. Gdje ti je kartica? Dobro. Uzimam. Ines, nastaj ti je boot. Čekaj, moram... Di. Ovdje. A gdje je lik? U zonu molas. Da, pa idem, evo vidiš da idem. A kako ćemo doći tamo? Znam kako ćemo. Pekske? Da. Imaš ti launchpad ti? Da. Stavi ono launchpad. Jasno, šefe. Idemo tamo da te podignem. Ili? Da idem ili da ostanem? Au, ovdje se fajtaju. Ništa, idemo na ovu. Idemo gore. Ne mogu te jako već dignut. Da ubije likovi, maze. Da, može. Može. Ako ćeš pobedit, kupi se s meni bibac. Okej, ovdje lik, gled. Ona ćeš mi kupit... Vidi koliko ima tu svega. Ona mi možeš bibac. Betu pas kupit. Ako ti pobediš, može. Ubit se. Ne! Ima ti dosta HP. Zašto mi neće prebaciti na oružje? Neće mi miš radit! Dao s nećemo Jakovu kupit sad Battle Pass, budemo drugi put, jel tako Jakove? Ne. Kako ne? Pa jesmo bili se dogovorili, ako ne pobjedimo, to će ako pobjedimo, tek onda dobiješ Battle Pass. Pa sad, ako ja želim da sad ga kupim. Aha, ako ga ti sad želiš, ti ćeš ga... Pa ne, Jakova, ako smo se tako dogovorili... Šta? Možem da dobijem novi skin kaj imaš ti. Koji? Novi skin koji imam ja? Ma, a ne mogu? A kak da ti ja kupim Battle Pass, Jakove? Razumiješ? Ako smo imali jedan dogovor, onda mi se moramo... Evo, sutra možemo da snimat. A sutra da snimamo i da pobjedimo i da ti kupimo onda Battle Pass. Maš. Ha? Da. Jel može? Maš. Dogovoreno?
Čak samo malo nešto da jakove vidim. Aha. Dobre. Aha. Znači onda sutra dogovoreno, ali tak? Mas. Dobro. Okej. Okay. Znači, u koliko sati sutra? Po... Ne, ne, ja sutra idem u školu. Sutra ideš u školu? Jep. Kako sutra? Sutra je subota. Ha? Ne. Sad ćemo vidjeti. Hajde, Marko, ja idem gasit se. Šta, nemoj nješt gasit. Ne, samo ovo tu mi je kamera. Jesi u Fortniteu? Jesam. Jel ti je stiglo nešto? Idem vidit. Pa hajde pogledaj. Ako dobio sam novi skin, ja ću se... Ako nisam, ja ću se... A šta je? Pa dođi, jesi ušao? Izašao sam u gejma da libam. Pa kak nije, čekaj. E, dobio sam skal neki. Kaj si dobio? Dobro, šta si dobio još? Šta si dobio? Pokao sam isto, pokao sam dobio, ne! Šta? Ostao mi još sam da... Šta si dobio? Beto pas! Beto pas si dobio! A ko ti ga je to poklonio? Poklon! Aha, poklon! A ko ti je kupio poklon? Ne, pa ja sam dobio! Pa neko ti je poslao to! Da! Pa ja sam poslao! Nisi! Joj, dok ti iskuš... Pa jes! Evo, ljudi, još mi ne vjerujem da ovo nisam poslao! Jako, ja sam ti poslao, ja sam se malo šalio da ako pobjedimo... Znači, nije bilo bitno... Jesi vidio? Ti si najci! Pa... E, dobre, slušaj sad, znači, uglavnom ja sam... A pa ja sam ti poslao, ja sam se malo zezo i odlučio sam ti poslat, eto. Jesi vidio? Jel si zadovoljan sad? Da. Eto, super. Hvala. Uglavnom, ništa. Uglavnom ti... Dobit ću opet neki skin kaj sad mi dođe. Aha, dobit ćeš puno skinova sad u Battle Passu. Uglavnom, šnitri moji, to bi bilo to. Ako želite da... Ma, šuti, tišina tamo. Ma... To je to za video bilo. Bitno je da vam dobio Battle Pass. Uglavnom šnitri moji, to bi bilo to. Ja se nadam da ste uživali. Nemojte zaboraviti zašnitati like, subscribe i ako želite još ovoga, nemojte zaboraviti koristiti moj support creator kod u item shopu MarkoKC. Mi se vidimo u sljedećemu. Do tada, znate i sami, veliki, veliki... Pozdrav.